I pozdrav ljudi, Dr. Dextazi ovdje i ljudi, danas igramo Clash of Clans. Znači nije puno, ali sam jako zahvalan na 6 subscribera, to je jako malo, ali smo krenuli, snimamo what the fuck, fill your treasure faster, star, bonus reward. Oh fuck this, yeah. Znači, ko ne razumije engleski, evo ja ću da mu prevedem i navedem. Znači, ispunimo naš treasury, to je ovo, brže. Znači, sad ide 2 puta brže, star bonus, tako da će da bude do jaja. Znači, idemo što pre i što brže da napunimo. Znači, podrška onako dobra, nije loša. I dalje normalno napadamo slabije jer nemamo dovoljno jaku vojsku da uništi sve što treba. Evo na primjer koliko slabije. Na primjer ovo ovdje. Ali to je malo rizikno. Pucaj. A shit. Nema veze. Pustit ćemo njih. Pa će da pustimo džinove. Evo i ovdje imamo. Pustit ćemo mežove, pustit ćemo sve, znači. Opa, evo, već je gotovo. Znači, već je nešto gotovo. Nije mnogo mrtvih, znači to je do jaja. 43.000, nije malo. Nije ni mnogo. Mislim, za mene je dovoljno. Samo da unište. Opa, uzeli smo jednu zvezdu. Koliko njih je preteklo? Skoro ništa nije preteklo. I ja... Opa, uništavajte bešte odatle. Ah, shit. Ovaj mortar nam... Oh, fuck. Stvara... I ja. Znači, za sad smo uzeli 2 zvezde ekstra. Ali ne baš. Znači, uzeli smo 2 zvezde. Što je neko solidno stvari. 2 zvezde i 12 pehara. Solidno. Znači, naravno, znači, sad 2 zvezde. Imamo treasure. Pravimo naravno isto. I upgradeamo đavola. Shit, ja nisam vidio da su udarni kamper pride. Nebitno. I mislim da ovdje treba jebajka. To narode za ovu epizodu ostari. Da im pošaljemo još giga da nam daju. I to je bilo to za ovu epizodu Clash of Clans. Ako se da like, share, subscribe i posjetite kanal koji će biti u opisu. Obavezno pozdrav.